Za drugar Kristijan Golubović verio je svoju izabranicu Kristinu Spalević na njen rođendan, a sada je otkrio i tačan datum venčanja. On je potpisao ugovor za ulazak u šestu sezonu realitija Zadruga, dok će ga trudna verenica čekati kod kuće. Ipak, sada je otkriveno da će u oktobru i ona ući u Belu kuću kako bi pred kamerama izgovorili sudbonosno da. Venčat ćemo se u Zadruzi, napravit ćemo veliko veselje u realitiju, svi će to moći da gledaju na televiziji, pozvaću na venčanje oko 150 ljudi. Pričao sam sa produkcijom i rekli su mi da je to u redu, bit će ludo i nezaboravno, rekao je Kristijan Golubović. Izabrali smo prstenje, kupljeno je i samo čeka da ga stavimo jednom drugom na ruku. Šije se specijalna venčanica za Kristinu. U Zadrugu će na dan venčanja ući i naši kumovi, jer se sigurno neću okumiti sa nekim iz realitija. Ja tamo nemam prijatelje, oni su tehnički samo moje kolege. U realiti je generalno skup idiota i niko od njih ne može da bude moj kum, navodi Golubović. Kristina i on su uprvobitno planirali da svadbu naprave na njegov rođendan 30. novembra, ali su je pomerili za početak oktobra. Prvo smo hteli da pravimo svadbu na dan mog rođenja, ali Kristina hoće lepo da izgleda, a 30. novembar će već biti u 8. mesecu. Stalo joj da bude zgodna i zanosna kada se budem oženio njom, pa sam odlučio da joj ispunim tu želju. Golubović je objasnio zbog čega su odlučili da se venčaju dok je on u realitiju. Nijedno moje dete nije bilo vanbračno. Lazarevom majkom sam se oženio, sa Verinom majkom Ivanom venčao sam se u crkvi i sada sam odlučio da se oženim i Kristinom. Dobit ćemo sina. Zvaće se Kristijan Konstantin. Kristijan je želela da se zove Kristijan, a ja sam samo dodao ovo Konstantin. Termin je 6. juna, januara, baš na taj dan se pre 27 godina rodio i moj prvi sin Lazar, zaključio je Kristijan Golubović.